Olovnog 21. oktobra 1941. godine u Šumaricama kod Kragujevca nemački fašisti streljali su 7000 radnika, seljaka, intelektualaca, đaka i nevine dece. Hteli su zločinom da zastraše čitav jedan narod. Odabrali su Kragujevac u kome je decenijama sazrevala crvena sloboda. Grad koji je snagom radništva kidao stege, poneo barjak samouprave. Mašinerija smrti najpre je progutala stotine seljana u Mečkovcu, Maršiću, Erdeću, Grošnici. Kaznena ekspedicija ušla je 20. oktobra u domove, radionice, škole. Pohapsila sve muškarce od 16 do 60 godina. Te noći u Kragujevcu ni odojčad nije spavala. U topovskim šupama 7000 ljudi odstajalo je noć nade do jutra smrti. Izvodili su ih vezane bodljikavom žicom. I za 7 časova streljali 7000 ljudi. Za svakog ubijenog nemačkog vojnika ili Volksdeutschera 100 zarobljenika ili talaca. Za svakog ranjenog vojnika ili Volksdeutschera 50 zarobljenika ili talaca. Beme je dalje precizirao. Po mogućstvu, za streljanje treba uzeti jedinicu koja je imala gubitke. Stavljanje krstova na grobove, ukrašavanje istih, treba sprečiti. Važno je da udarac protiv Jugoslavije bude izveden s nemilosrdnom okrutnošću. Za celu Srbiju treba stvoriti zastrašujući primer koji mora najteže da pogodi celokupno stanovništvo. Brzo i bezobzirno ugušivanje srpskog ustanka predstavlja doprinos nemačkoj konačnoj pobedi, što se ne sme podcenjivati. Bogoljub, Vidosav, Antonije, Slobodan, Dragoslav, Ljubisav, Spasoje, Nikola, Jovan, Stojan. Tata, ja i Miša smo u topovskim šupama. Donesi nam ručak, neki džemper i neki čilim. Donesi nam u teglici pekmeza. Mama, ovde je i ujka Petar. Pošaljite mu 3 pakle duvana i papira. Čuvaj, deco. Poslednja reč, amanet. Nemoj, deco, da ostaviš. Dok se Čiča mučio i zastajao, primetio sam kako je jedan Nemac napravio pokret rukom sa puškom i drljezom. Ne daj se, Jovan! Ne dam se, Stojane! Drži se, Jovan! Držim se, Stojane! Bori se, Jovan! Borim se, Stojane! Ne popuštaj, Jovane! Neću, Stojane! Izdrži, Jovane! Izdržat ću, Stojane! Ne boj se, Jovane! Ne bojim se, Stojane! Pozvao me je kolega i rekao mi da je jedan Nemac ušao u dvorište, a drugi u školski klozet. Malo docnije, opet sam pozvana sa časa. Videla sam jednog Nemca kako ulazi u zgradu. Pošla sam prema njemu. Čim me je ugledao, izvadio je revolver i uperio u mene. Se smrklo pred očima. Kad sam malo došla k sebi, videla sam svog mrtvog sina koji je bio nešto ispred gomile. Glava mu je bila unakažena i jedan prst na ruci odsečen. Tu je i Ruža našla svog sina, Živadina, kome je lobanja bila razmrskana, grudni koš probijen i prsti na rukama posečeni.
O zdravo, deco, s glasom ko u cvrčka. Kragujevcu, mi smo začutali. Platane tvoje pritisla već jesen. Po licu ti se razlio trak sumraka snen. Svi se u sebe uvlačimo tiho. Jer srce pojma lekciju iz snova. Lekciju za sve one koji znaju slova. O zdravo, deco, s glasom ko u cvrčka. Kragujevcu, zašto smo učutali? Smem li to da kažem na jeziku svome? Ja, koji znam da u pesmi svakoj oprati treba od krvavih mrlja preno što ožive i postanu glas i sve izraze neme i beskrajne patnje. Da kažem, da pričam. Bio jednom jedan, ali u svakoj priči uvek dece ima. Sedmor ili dvadeset ili stotina sedam. A te noći bezbroj, kao da ih gledam. Bilo je to 41. Časova nema. Samo rat. Škola mnogo. Dece još više. U školi noći smrt vreba i diše. A šta da nauči u toj školi đak? Sve možda ili ništa. I pride vradni i glagol da menja. Mi smo gladni. I pitanja nekada postavi čak mama moja gde je. Ne čujem joj glas. Ima li hleba za sve nas? Gde mi je lutka? Gde li je pas? A tata? Gde je večeras? O, deco draga, s glasom ko u cvrčka, u krevet brzo i spavajte lepo, svu toplu, dugu i tamnu noć. Tiho je. Cvrčci ne pevaju više. U hiljadama očiju ova škola živi. Geranium crveni na vetru se njiše. Lekciju koju ste naučili danas ne treba da ponovite za sutra. Za sve raspust počinje veliki. Raspust, deco, dug i večiti. Tog jutra 41. od mojih stopa do zidina Jova streljano beše od 7 do 1. 7000 života i snova. A ono što čujem iz trave da bljeska ne mogu da kažu moja usta ljudska. Sva streljana deca s glasovima cvrčka postala su cvrčci s glasovima dece. Nikada vi to nećete shvatiti, jer vi se plašite smrti, a mi u njoj tražimo spas. Čudi vas, zar ne? Stojimo i mirno gledamo u vas i nema straha u našem nepokretnom oku, već samo prezir krije i mržnju svetu i duboku njihov čudesni sjaj. Vama je neshvatljivo. Mi, odrepani, iscepanih laktova, mi za koje su vam vaši govorili da smo pogana dripačka rasa, stojimo uzdignute glavi uspravnoga stasa. I ne drhte nam vezane ruke, i ne tresu nam se obnažena ramena, i gledamo vas. Gledamo i vidimo da vaša kolena klecaju pred snagom pogleda naših. Šire se zgranuto vaše razbojničke oči, grče se u čudu vaša bezizrazna lica i postajete šaka preplašenih ubica. A znate li da olovnim plamenim kuglicama u bezumlju straha sad sebe ubija sama svaki od vas? Znate li da neće biti mira vašoj utupeloj svesti? I od naših pogleda da se više ne možete skriti.
Znate li da će vam noći, užasne noći mučenja biti? I da više ne možete uteći, nikud uteći, i da smo od vas jači, i da smo od vas veći, za srce veći. Vidite li ovu decu što Rafal čekaju, breo? Kad đačke torbice njine iz ruku nedužnih padnu, a knjige, olovke i gume na zemlju prospu se hladnu, kad mlade nezrele voćke prerano otpadnu s grana, sa vas će u blato spasti na kostur namolovana maska ljudskog lika. Da li vas još uvek čudi što voljno ostajem s njima? Ja, njihov profesor stari, zar da ih ostavim same? A sutra, zar sutra prstom da pokazuju name? Sad nešto što vi ne znate, a mi, divljaci, znamo. Profesor, nije profesor sa katalogom samo, ja i sad držim čas. Moj razred kuršu me čeka, a ja im predajem sada ne šta je pisao Držić, već šta je herojska smrt. Umjesto školskog zvona zvonit će bolan i krt kašalj oružja vašeg. Tad ćemo na odmor poći i zagrljeni, hladni i nemi, bezbrojne dane i noći, san ćemo večiti sniti. Moj razred kuršu me čeka, a niko ne šapće nikom. Svi do mališana zadnjeg na pamet lekcije znaju, njihove detinje oči zadnji put svetlucaju. Ovde dvojkaša nema, jer mi smo sinovi roda u kome najmanje dete čim nauči da samo hoda, već zna kako se mre. Da li vas još uvek čudi što voljno ostajem s njima? Ja, njihov profesor stari, zar da ih ostavim same? A sutra, zar sutra prstom da pokazuju name? Vi to ne osjećate. To mi, divljaci, znamo. Profesor nije profesor sa katalogom samo. Pucajte! Ja držim čas. U nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Iste su godine svi bili rođeni, isto su im tekli školski dani, na iste svečanosti zajedno su vođeni, od istih bolesti svi pelcovani i svi umrli u istom danu. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. A 55 minuta pre smrtnog trena sedela je u đačkoj klupi četa malena, iste zadatke teške rešavala. Koliko može putnik ako ide peške i tako redom? Misli su im bile pune istih brojki,
a po sveskama u školskoj torbi besmislenih ležalo bezbroj petica i dvojki. Pregršt istih snova, istih tajni rodoljubivih i ljubavnih stiskali se u dnu džepova. I činilo se svakom da će dugo, da će vrlo dugo trčati ispod svoda plava dok sve zadatke na svetu ne posvršava. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je junačkom smrću četa đaka u jednom danu. Dečaka redovi celi uzeli se za ruke i sa školskog zadnjeg časa na streljanje pošli mirno, kao da smrt nije ništa. Drugova redovi celi istog časa se uzneli do večnog boravišta.